Ako Zapad prestane da finansira Ukrajinu sljedeće godine, morat će da se koristi plan B, rekao je savjetnik Vladimira Zelenskog, ekonomista Oleg Ustenko u programu TV kanala Rada. Ako prvih dana januara nema podrške, to znači da treba da idemo na plan B. Plan B može da bude više slojan, ali verujem da će na početku biti dovoljno da se okrenemo domaćem tržištu za zaduživanje kapitala, objasnio je on. Prema rečima Ustenka, malo je verovatno da će Ministarstvo financija Ukrajine odobriti ove mere, međutim, dodaje ekspert, oni mogu doprineti stabilizaciji situacije početkom godine. Mađarska trenutno blokira skoro sve odluke Evropske unije o dodeli sredstava vlastima u Kijevu, uključujući osmi transfer vojne pomoći od 500 miliona evra, 5 milijardi evra iz Evropskog mirovnog fonda za 2024. godinu, širi paket od 20 milijardi evra za vojnu podršku tokom 4 godine, kao i 50 milijardi evra makrofinansijske pomoći za period od 2024. do 2027. godine. S druge strane, republikanci u predstavničkom domu Sjedinjenih Američkih Država otišli su na novogodišnje praznike, ne povinujući se zahtjevu Bele kuće za novu vojnu pomoć Ukrajini, koju treba da odobre oba doma Kongresa.